Hladno vam je u stanu ili kući? Pogledajte kako se izvodi termoizolacija. U našem primjeru bilo je potrebno izolovati stan iznad pešačkog prolaza u kojem je bilo izuzetno hladno tokom zime. Pošto se radi o staroj zgradi, prvo je potrebno očistiti površinu, a potom valjkom naneti podlogu koja će obezbediti bolje prijanjanje lepka. Plafon je izolovan stiroporom debljine 5 cm kojeg smo lepili uz pomoć lepka i pur pena. Lepak se na stiropor prvo nanosi špaklom linijski po obodu, a potom tačkasto po sredini ploče. Između lepka pur pena se nanosi tačkasto, a ona nam služi da ploču možemo da fiksiramo na mesto dok lepak ne počne da veže. Pripremite tako 3 do 4 ploče, a potom sledi slaganje, počevši od one na koju ste prvo naneli lepak. Ovo se radi kako bi pur pena odležala i nadošla, čime se omogućava da ploča odmah uhvati za plafon. Slažite ploču jednu kraj drugi. Pridržite je par sekundi i pur pena će odmah uraditi svoje. Sličan princip primenite i na izolaciji zidova. Sada je potrebno zaštititi ivice, a to se radi ugaonom lajstom. Ona se postavlja na sloj lepka, a fiksira se nanošenjem još jednog sloja. Na sličan način se stavlja i mrežica, koja je praktično armatura u termoizolaciju. Prvo se špaklom nanese prvi sloj lepka i seče se mreža, koja se potom postavlja na površinu utapajući u drugi sloj lepka koji fiksira mrežicu za površinu. Sada na scenu stupa leptir, kojim se izravnavaju površine. To se radi u dve ruke, dok se ne dobije idealno glatka, završna površina. Potom se kreči fasadnom bojom, takođe u dve ruke, i posao je gotov. Zapravo nije. Obavezno treba postaviti okapnicu koja će sprečiti prodor kišnice i zaštititi celu termoizolaciju. E sada je posao stvarno gotov.